Evo i timo sad nas dvije da malo izađemo, vidimo da je fin dan i to je. Ja stvarno ne znam, mene ovo stvarno iživcira. Ako ga stavim tu, smeta. Ako ga stavim tu kraj prozora, opet smeta. Kad se frižider otvara, ništa, ostavit ću ga tu i nek tu i stoji šta. Ovdje je onaj fikusa, tu nek bude ovo, pa sad vidjet ćemo. U redu je, hajde, uglavnom, pitate me svi zašto ga ne koristim, ne znam iskreno. Nekad mi se ne koristi, a nekad bi ga koristila. A ostaje tako plavavo u posljednje vrijeme, tako da eto. Odo da se spremim, odo da obučim ove svoje hlače i idemo. Samo ću obući ko neku duksaricu jer ne bi baš u kratkim rukavima. Ja sad kad izbrojim do 3, sad ću da se za 3 sekunde nacrtam na polju. 1, 2, 3. I evo od mene ljudi, napolju sam, eto me. I evo nas ljudi, mi smo malo izašle napolje. Vidim, fin je dan. Izlazimo kad ono mognemo mi, tako da niko nas ono ne sili. Kako ste komšinice? Evo, izašle malo na havu. E, super. Znači, kao što rekao, niko nas ne sili kad mognemo izaći. Čićemo kad ne mognemo. Gdje ćeš tamo? Pa vam. Aha, okej. Okay. Jel to on izviće meni? Ne svira nama, zove ženu. Aha. Neće mi vikat meni. Ja. E, idemo prvo do zelenare malo. Da kupimo, šta ćeš onaj kupit? Mrkvu, da ide da kupi mrkvu, pa što će opet danas bit grah. Ali u novoj šerpi. Ali ja, u novoj šerpi, tako da je to. To je to u suštini. Tako da to je to. Paz, draga mati, mogla si sad pasti. A Bože, Bože, paz se. Eh, idemo unutra. Da vidimo što ima patliđan, mrkva. Jo, jest mala ova glavca kupsala u dragi. Vidite vi ovo. Pitat pošto je ovo. Gdje ima? Evo. E, super. 2,50 je. Aj, tad ja ovo čuvam. Dobro, dosta. Dobro. Dalje, šta ćemo? Paprike. Hoćeš i to za onaj filovanje, ne, jel? Ne, za ugra. A ugra. Vidi ovo, 4,50. Cvjetača. Što je to? Ma možeš to drugi put. Gledam da nije malo. Gdje ćeš ba? Joj Bože. Gdje ovdje ovako, trpaj buketu da ne nosimo jedno po jedno. Tu, hajmo sad dalje. Alarmane. Evo, ovo je moj prijesak, znači, evo, Sarajevo.
Joj, pljudi, jest fin dan, alahu, dragi. Za prijetnju samo... Pogam. Da je možno na kobol za iza. A mogu staviti pali, jel da? Ja. Pretplatite se svi na kanale Maxtev 2, Elvira Spahović, Krule Kruško, Bosanac u svijetu, Cipi Frau. Znači, to vam ponavljam ako treba 100 puta samo da se pretplatite, jer to su kvalitetni kanali. Znači, nema eto, to je to u suštini. Ulazimo sad u Konzum. Dobro, idemo da vidimo što ima u Konzumu. Ovo je Havan, nešto novo. Novo nešto. Pomoranđa i lješnjik, imamo i to. Pa nekad to ćemo drugi put, ma ja. Ali ovo je najbolje. Gdje mi jednu kesu? Ja vidim koliko imam para. Ćemo probati ovaj danas grata kao. Bijeli, jel? Ja. Dosta. Šifra je 1038. Čekaj. 1038. Jel ovo? Yes. Evo. Znači, 6:50. Ajde, nije bitno koliko je. Čekaj da vidim sam koliko para. To je to. Ajde, danas jednu korpu. Korpu, hajde. Tu sam ja došao. Samo da vidim. Neću ništa kupovati. Cijela marka. Vidim. Sve neki čipsevi, novi, a sve otrov. Toga mi. Ovo mi je mama kupla čips, da se zna. Evo. Eto ta. Kuću. To je ovo. Mutla. Aha. Ovo nešto novo. Kupovina je obavljena. Znači, bit će pola kupog da... Tako, u suštini. Koliko ti je ovaj sjer za pitu? Za pitu 690 kilo. 9,5 kilo. Da mogu napraviti sireć. Može, bit će to odmah. Ćao Ivana, kako si Ivana? Ćao. Evo idemo sada kvog da kući. Tako.